misle da drogom mogu da postignu mistična stanja, da dođu u vezu sa višnjim silama. To je obmana koja se, to je ceo svet se to obmana. Ne može čovjek narkotikom da nešto postigne. On sam može da prometi delni sistem i ništa tiše. Može da, ako će nešto, da postigne dobro, on razmišlja to. Ali ne može, ne može čovjek da pije ljuto rakiju, da bude svako dano pijan i da bude dobar. Ne može, ne može. Šta mislite o televiziji? I na televiziju ljudi troše mnogo vremena i to je možda neka vrsta narkotika. Pa to je to. To je isto to. Moram da se nešto bave. Jer ne mole se Bog, kad se ne mole, mora nešto, neko moli to da rada. Da gleda neke slike, da gleda, neku predstavu to. Mora nešto da se gleda. Ne može um da bude prazan. On mora biti. Jer šta bilo da mu se da. Jeste se umorili? Pa starci su stalno umorili. Starci su stalno. Dobro, hvala vam mnogo. Ako hoćete još nešto za kraj da nam kažete. Bog hvala. Pa da budete dobri, to je. Vidjet ćete sami sebe. Sami ćete sebe tebe. Jer zahvaliti sami sebe na to što obraćate pažnju na dobro misle, dobro želje. I da ne obraćate pažnju na uvrede. Usti neka vređa. Jer onaj koji vređa, on skida sa negativom. Kad govorite o prošlom vremenu, o onom postignutom, imali nekih stvari za koje biste danas, kad biste bili u prilici, bolje uradili ili? Pa, naravno da bi mnogo što učinio mnogo više. Ali vreme prošlo sad ne može. Može nam biti dragoceno vaše iskustvo da kažete nama šta je to što treba bolje uraditi, što biste vi možda... Što može, mlad čovjek može nešto da postigne, da uradi, da se potrudi. Nek se potrudi, to je. Iako izgledamo uzalno to, nećemo biti uzalno. Bićemo korisni, ne samo njemu, nek će biti i bližnjima korisno. Bližnji će se ogledati na tebe. Pa kaže, kad mogu, on može, što ne mogu ja. Ja to mnogo postiže i za sebe, i za svoj porodicu kasnije, i za bližnjeg svoj. Da će, Gospod, će biti dobro. Da vidite kako, kod nas, kako to čudo s nama vas učini. Naši ljudi čas ovako, čas onako, čas ovako, pa se čudimo šta će biti, kako će biti. Kad oni smo nešto sasvim deseto. Da. Dobro, hvala vam još jednom. Bogu hvala. Blagoslovite. Bog da blagoslova, Bog da ukrepi. Da vas ukrepi, ohrabri, osnaži. Da. Na mlađima sve to ostaje. I treba prineti bližnjima, mlađima, iskustvo što se ima. Iskustvo dobro. A dobro se potiče. Znači, sve od misli. Svaki posao na mislenoj bazi. I mislena baza to. Bez misli ne može ništa da se postigne. Mislina.
kad su tako jake misli, onda treba da se potrudimo da u svome životu zadržamo one misli koje će biti korisne i nama, i bližnjima, i mlađim naraštajima. Sve što je dobro, da to umnožimo.